očekujete i znate, hvala vam. Mogli su malo i duže biti jedna i druga, jer je lepo bilo prvo dobroveče, naravno svima, lepo da ste došli po ovom vremenu. Hvala profesorki Kuburić što me pozvala. Jeste od početka, ja to na neki način podržavam, ali iz godine u godinu ovaj časopis mi se čini da se bogatiji. Ovo je jedna lepota čuvena. Nema lepše slike, nadam se da je dobio patrijarh. Toliko je lepa, jel imate uvek tu puno fotografije od naših uglednih velikodostojnika, patrijaraha, ovo je prelepo. Duhovnost, intelektualnost, mirnoća, stabilnost unutrašnja, tako da mi je milo kada ovu sliku ne znam ko je izabrao, ali eto, ovo je jedna, da će biti ošte više ovako, neki slika. Jako lepa tema Violeta ova. S tim što su verovatno hodočasnici prvih vekova imali više vere. To traje, razume si, lepo je ta poređenja, jako dobro. To traje stalno, neprekidno imamo potrebu da hodočastimo bilo gde. Muslimani je na svoj način, hrišćani je na svoj. Idu i budisti, idu i hinduisti, hramovi, evo vidite pojam hrama. Bilo bi isto dobro ako već nije negde izašao neki članak. Pojam hrama uopšte, kroz ne 2000 godina, nego kroz mnogo hiljada godina, šta znači za čoveka hram? Mesto gde se moli, na primer. I kako je počela molitva i tako dalje. Nazareni negde sam našao, gospođa Đurić, da su bili ebioniti ili evioniti, to bi bili Jevreji koji su prihvatili Hrista kao Mesiju. Tako se zove, to je tačnije evionit, ali ebionit je obično češći naziv. Koliko imaju protestantska Nazareni iz 19. veka veze s njima, ne znam. Ali to ste znali svi, naravno da je ne samo jedan dobar deo Jevreja postao hrišćanin, to su pre svega i apostoli bili, apostol Pavle, nego je bilo i jevrejskog naroda koje je prihvatio Hrista. To govorim zato što, volim to da pomenem, da postoje judeo-hrišćanske organizacije u Evropi. U svim velikim gradovima, kad posećujete, daj Bože da mladi posećuju, velike gradove, ako imate vremena, ima i drugi stvari i pametnih da se vide lepših, ali biti u dodiru s nekim judeo-hrišćaninom u Evropi, Pariz, London, Cirih, Bern, u Švajcarskoj imaju, tako. To su čisti Jevreji, naravno smešno reći čisti, pošto nema čisti, ne postoje čisti ni narodi, ni rase, niti su Jevreji čisti, jel da? Nema toga, to je samo Hitler lud. On je, dosta je to da je bio lud, da postoji čista germanska rasa, pa je već i to bilo dovoljno. Da u tim gradovima postoje ljudi Jevreji, dobrim delom, koji su zadržali svoje jevrejstvo, praznuju sve praznike jevrejske, praznuju onda i hrišćanske praznike, jer su priznali Isusa Hrista za Mesiju. To je jedina razlika, ali značajno. Koliko sada prelaze Jevreji u hrišćanstvo je jako zanimljivo, trebalo bi istraživati malo ozbiljnije. Ima priče da prelaze, čak i u Izraelu, nije baš tako jednostavno. Uzgred rečeno, centar ove organizacije je u Jerusalimu. Ja sam jedno vreme primao časopis čak njihov, vrlo siromašno opremljen, čak i hartije nije bila, jer su tamo u teškom položaju. Sad više ništa ne čujem, prestali da šalju, istina nisam ni ja novac slao. U teškom položaju, judeo-hrišćanska u sred Izraela, ne može da se primi. Tako da moramo i to razumeti. Gledajte, ja sam izabrao samo jednom, ovdje ima divnih članaka, čitajte sve to redom ako možete, koliko vas zanima, ali uzeo sam članak Nikice Stanojkovića i Nebojše Petrovića, Pogledi na religiju u teorijama psihologa prve polovine 20. veka. Razumljivo da sam to uzeo, da me to najviše zanimalo. Pa evo, ja ću ponešto komentarisati od svega ovoga, vrlo dobar članak.
Uzeti su u obzir veliki filozofi, psiholozi, a to su William James, Sigmund Freud, Alfred Adler, Carl Gustav Jung, Erich Fromm i Abraham Maslow. Jako dobar izbor, ima i drugih, možda je mogao i Erika Eriksona da uzme, ali dovoljno i ovo. Gledajte, prvo, odnos psihologije i religije je vrlo bio komplikovan kroz vekove, a i sada i danas. Nepoverenje veliko između psihologa i teologa, nešto manje čini mi se poslednjih, ne znam, 20-30 godina, inače ne. Teolozi kažu šta će nama psiholog? Imamo verske istine u koje verujemo, ne dokazujemo, neki su pokušavali da dokažu, to je bilo smešno. Stotinama godina postojali su takozvani dokazi za postojanje Boga. To je toliko čudno i smešno, a vrlo ozbiljni ljudi su se time bavili. Čak i moj profesor Borislav Lorenz, ja sam posećivao i teološki fakultet uporedo sa medicinskim, nisam studirao, nego sam odlazio i to nije bilo bezazljeno, ali nisam uopšte razmišljao to da će me neko sad pratiti. Kad god ne stignu na neko predavanje na medicinski, ja odem na teološki. Sjajnih nastavnika bilo, niko više nije živ od njih. Između ostalih, Borislav Lorenz, pravoslavan, daljim poreklom Poljak, ali pravoslavan Poljak opet, napisuje knjigu Psihologija i filozofija religije. Dobra je to knjiga i sada, ponešto možda malo zastarelo, ali dobra knjiga. Tamo imate čitavo jedno poglavlje, dokazi za postojanje Boga, teološki, teleološki, moralni, kosmički i tako dalje, jedno desetak dokaza. Tako da je to ipak čudno bilo malo, dokazi za postojanje Boga. Nikad ih neće biti, niti da ima Boga, niti da nema. Hristos kaže, veruješ li da te mogu izlečiti? Verujem, Gospode, izlečen si. Primite to na sva tri, na bukvalno, alegorijsko i pneumatsko. Na sva tri nivoa primite to što Hristos kaže. Dobro, nije se podsmevao, ali Martin Heidegger, voli da ga pomenem, verovatno najveći filozof 20. veka, Nemac, nije bio religiozan, pa onda pred kraj života nekako malo više, a to što je pisao je jedna duboka filozofija. Martin Heidegger nije se podsmevao, ali naveo je na dva, tri mesta, tako malo začuđeno, ipak malo ironično, dokazi za postojanje Boga. Dobro. Dakle, teolozi kažu ne treba nam psiholozi, psiholozi kažu šta će nam teolozi, mi imamo naše istraživanja. Vi znate, psihologije su uglavnom deli na eksperimentalnu i teorijsku ili više spekulativnu ili introspektivnu. Zagreb je preovlađivala eksperimentalna psihologija, vrlo dobra, ovde više introspektivno-teorijska. Dopunjavali su se dosta dobro, ne hvalim staru Jugoslaviju, to nemojte misliti, ali je bilo dobre saradnje i kongresa, pa i naših psihoterapeuta, bilo vrlo dobro. Skoro do kraja jugoslovenski psihoterapeuti na Plitvicama su sastajali, svake druge godine valjda, i iznosili svoje istraživanja, radove, pacijenti, bilo je dobro. Da, ja sam predavao, ko što mnogi znaju, 20 godina predmet pastirska ili pastoralna psihologija i medicina. Ja sam studirao i psihologiju, nisam diplomirao. Pokušao sam u toku tih 20 godina da približim koliko sam mogao psihologiju i teologiju. Psihologija religije je praktično počela od Williama Jamesa. Evo sad ćemo na njega naići. To je Amerikanac, veliki filozof u prvom redu. Njegov pravac u filozofiji je takozvani pragmatizam. Ne morate to smatrati površno. To je jedna ozbiljna knjiga, prevedena pre Drugog svjetskog rata kod nas, pragmatizam, kao filozofski pravac. To se sve posle naravno površi, kao i mnogo šta drugo. Tako čovjek ne može drugčije. Duboke stvari ljudi iznesu. Neću pomenjati ni Isusa Hrista, ni druge velike velike religiozne mislioce, na šta to na kraju, sad nema kraja, na šta se to svede, ne vredi.
čovek je u različitim razredima, uvek ista priča, to ja jako volim da kažem. I to je tolerancija, eto, to je religija i tolerancija, ovaj časopis takođe, koliko god možemo imajmo strpljenja, prvo sa samima sobom, naravno to prvo nemamo to strpljenje. A onda imamo i sa drugima, nemoj da se ne pravimo važni, pogotovo ja, da sam sad u nekom osmom razredu, ako je recimo osam razreda gimnazije, da sam u osmom, Bože sačuvaj, naprotiv, to je opasnost velika, kad se izdižeš ili te neko izdigao, budi dvostruko oprezan, znate ko to kaže, ni manje ni više nego Gete. Kad se izdižeš sam s pravom, pazite sad to, ili te neko izdigne, budi dvostruko oprezan. Sasvim tako, gordost, razume se, jer da i zavis, ko što znate, u vrhovima hrišćanskih grehova, ko je prvi sagrešio, verovatno Lucifer, vidite ta ideja Miltona pa Njegoša, nije Adam prvi sagrešio, Lucifer i zavisti prema Bogu. To je sad naravno, ovi pametni ateisti kažu, pa dokle ćete projektovati sopstvene zemaljska zanimanja vaše i razmišljanja. Pa ljudi su zavidljivi i gordi, što bi bio sad i Lucifer. Zanimljivo da u Starom Zavetu samo na dva mesta imamo taj, tu pomenu Lucifera, to je čudno malo. Imate kod Jezekilja 28. glava i kod proroka Isaije 14. glava. To se pomeni tako. Da je sagrešio, to je da je bio zavidljiv prema Bogu i da je on prvi tako napravio taj korak. A nema nigde više. Ali to se produžilo do dana današnjeg, to prija nekako, priznajem i meni to tako izgleda lepo, da je odande počelo. Pa gde će od Adama početi sve, što bi Adam bio jedini krivac? Nešto je bilo pre toga. Šta je bilo, ne znam, to je zasebna tema, praroditeljski greh, najteža od svih tema. To tako izgleda, lako primamo to svi, verom, ne razume se, ali... Međutim, to nije samo judeo-hrišćanska ideja, to je važno reći. Gotovo svi narodi religije sveta imaju neki pad. Nešto se desilo u pravremenu, ne znamo šta. Ovo je sad jedna naša judeo-hrišćanska teza. Da, pa evo bolje malo psiholozi i religija, a dugo nije bilo dobro. Ja sam pokušao i napravio sam, zamisli, za 20 godina uspeo sam da napravim samo dva susreta naših uglednih psihologa, psihijatara i naših uglednih duhovnika i ispovednika, jer to me uvek zanimalo, to sam i pisao mnogo puta, sličnosti i razlike između ispovesti i psihoterapije. Onda kad je opala snaga ispovedanja, onda je došla psihoterapija. Dobro, hvala. Zašto ne bi bilo jedno i drugo? Ne vidim razloga. Ali Freud je mnogo učio i od katolika, iako je bio jevrejin i ateista, ali one rešetke, na primjer, pri ispovedanju, vidite, to isto, neke stvari ponavljam, poprosti, koji me slušaju, nije tako lako gledati u oči onome pri ispovedanju. Freud je to sigurno od katolika uzeo, ko što znate, postoje dosta gusta jedna rešetka i vi ne vidite fratra katolici kad se ispovedaju i sede, jel da? Freud je uzeo kauč, a on sedi, i naravno svi psihoanalitičari do danas, sedi iza glave pacijenta ili bolje reći klijenta. Sedi, tako da ne vidi. Jung to nije voleo, ja to cenim kod Junga, oči u oči. Ta terapeut gleda klijenta, klijent gleda i terapeuta, kako reaguje terapeut. Ali toliko stvari bolnih treba da se ispriča, a opet, da vam kažem, odna jedva pola. Pola od one dubine ljudskoga života i nesvesnoga se iskaže. I kad se zaklinjemo da smo iskreni, bilo ispovedniku, bilo psihoterapeutu, daleko toga. Zato i treba da traje dugo godinama.
Freud nije zbog para trajala 3 do 5 godina psihoterapija, ne svih pacijenata, dobrim delom. Trebalo je da klijent sam, uz sasvim malu pomoć psihoterapeuta, dođe do nesvesnog, da kaže zašto ne može da pređe ulicu, ima straha da pređe ulicu, zašto pere ruke 50 puta dnevno, zašto je neprekidno tužan i tako dalje. Bezbroj psihičkih poremećaja. Ne to. Terapeut bi možda mogao da kaže tačno, možda nekad i netačno, zašto ne može da pređe ulicu, na primer, ili pere ruke. Naravno, svakom pada na pamet to pranje ruku, neka druga prljavština je u njemu, a ne ta ruka, ali ispala ruka kriva, pa jedva se koža, vidimo sam te pacijente, toliko je koža jadna propala od stalnog pranja ruku. E, to se jedino leči psihoterapijom, ja sam imao i dobre duhovnike koje sam poznavao, nisu mogli ništa, oni se mole za tako nekog, ali ne zna. A ne zna ni taj zašto pere ruke. E pa psihoterapija, vi znate da ja volim psihoterapiju, pa i cenim, pa onda i pričam. 2-3 godine, ne može tako bar ranije. To je, jer je uvek nešto mnogo ranije bilo, to je sad ono. Kad se poremetimo psihički sa 20 godina, 30 godina, 40, može biti, mnogo se lakše leči nego kad se poremetimo, a opet roditelji jadni, ja to nisam, pa onda lako je govoriti, jadni roditelji, opet ono prvih nekoliko godina života sve se odigrava najvažnije, a sad prenatalna psihologija kaže i mnogo ranije, to nikad ne propuštam ni na jednoj tribini, fetus sve pamti, dokazali američki prenatalni psiholozi. I pozitivno i negativno. Fetus sve pamti. Kako? Ćelijsko pamćenje, kažu naučnici. Ćelijsko pamćenje, pa to je stara Indija i znala, nikad nije dušu lokalizovala, ko što naša evropska, zapadnoevropska civilizacija, koju naravno cenim, uvek je lokalizovalo nešto, tako to racionalno kod Evropljana, uvek je bilo potreba da se lokalizuje. Pa je duša bila najpre u sunčanom spletu, plexus solaris, značajan taj plexus solaris, znamo ga, pa onda se premestila, ide nagore polako duša, pa je došla do srca, pa od srca do mozga. I sad čak tamo epifiza, neka žlezda sa unutrašnjim lučenjem, ama gde ćeš lokalizovati dušu za ime Boga? Najčešće ostalo srce, duša, osjećajnost, daleko od toga da je srce samo simbol osjećajnosti. Veliki ruski religiozni filozof Višeslavcev pisao je šta je srce. Srce je sedište mišljenja, volje, osjećanja. Ali srce, srce, srdačan, srčan i tako to. Dobro, osjećanja srce, duša, ne, mozak, onda kad smo počeli da drugačije da mislim ili malo zrelije da kroz istoriju čovečanstva mislimo, mnogo se šta razvijalo, ipak se razvijalo, znate, ta ideja evolucije, ne u smislu evolucionizma Darwinovog, ali je razvijalo se mnogo šta. Pojam Boga, na primjer, jako se razvijao. Pa znate koje su prva poštovanja bila? I prva kamenu. Od kamene je počelo. Pa biljka, drvo. Drvo je ostalo i sada, ja gledam još. Jedan put godišnje ima litija oko jednog drveta blizu Studenice. Ne znam sada da li, ali prethodno 20 godina bilo je prava litija oko drveta. Drvo je bilo simbol života, kao što jeste živo. Naravno, je tu, i, tu su i duše negde. Pa su onda i kačili neke molitve za pretke na tom drvetu, određeno drvo je bilo, blizu Studenice. Dobro, sve je išlo vrlo lagano, samo da znate, a znate da bome, da bi stigli tako do nevidljivog Boga, prvo nevidljivog Boga, a more biti vidljivi bogovi, a idoli, a šta ćemo sa idolima, pa nikad kraja, pa eto vam Jevreji, koji će trajati samo zbog toga što postoje i dalje idoli, a Mojsije je razbio tablice, kad se vraćao sa Sinaja, jer su opet igrali oko zlatnog teleta, pa uvek imamo nešto.
Ako nećeš Boga, to malo pojednostavljeno zvuči što vam kažem. Ako nećeš Boga, moraš imati idola nekog. Nek ti bude automobil idol. Bude i to. Šta bilo drugo? Neke gluposti krajnje. I ovo je glupost automobila. Nešto mora biti idol. Nešto mora čovjek obožavati, jednom reči, u dobrom smislu reči, obožavati. Vidite, na kraju ovog članka, ali ja još nisam sa Freudom, Adlerom ništa govorio, ova grupa Stanojković i Petrović nešto lepo kažu. Religija premalo uzima u obzir činjenice, saznanje i nauku, tvrdeći da nema više šta da nauči, odnosno da za nju nema potrebe za daljim učenjem. Ona prečesto tvrdi, ne kaže, misli na hrišćansku religiju, ipak ne kaže koja veroispovest, da ne ulazim u to sad. Vera, ona prečesto, religija, hrišćanstvo, tvrdi da je njeno otkrovenje kompletno, savršeno, krajnje i za sva vremena i da ona posjeduje celokupnu istinu. Međutim, vera može degenerisati u slepu veru, poslušnost, ja ću reći pokornost, vi znate, ja to strogo razlikujem. Pokorni smo iz straha, poslušni iz ljubavi, nikako nije isto. Još kako treba da smo poslušni? Bogu, u braku muž ženi, žena mužu, to je jedini pravi brak, poslušnost iz ljubavi, sve drugo je pokornost i straha. Dobro, on kaže poslušnost, ja kažem, mislimo ne isto. Vera može degenerisati u slepu veru, poslušnost i lojalnost bez postavljanja pitanja, time stvarajući od vernika poslušne, opet kažem pokorne, ovce, a ne ljude. To je jako dobro. Ništa nije konačno. Nama je hrišćanstvo konačna religija i to je pitanje, ljudi iz hrišćanstva prelaze u druge religije, na primjer iz jedne konfesije u drugu, pa postaju ateisti. Vidite, to manje ima radova kako, su, kako konvertiraju takozvani ateisti, a to ispuno je mnogo, konvertiraju i postaju religiozni, katolički, protestantski, pravoslavno, ali šta sa nekim koji ima 50-60 godina i smatrao je da je tvrdo i čvrsto pravoslavan, na primjer, pa nije više, a postane i ateista. Iz raznih razloga, nećemo ulaziti u to, tu bi bilo isto zanimljiva istraživanja neka, nema ih mnogo, zašto, pod kojim uslovima, svetitelji hrišćanski su uvek strepili da ih će ih Bog napustiti, imate plač, to sam često pričao, bio sam u Svetoj Gori mnogo puta, i tamo, to sam od Kaluđera čuo, starih Kaluđera, ne plače godinu dve, smatra da ga je Bog napustio. Plakanje. Pričao sam, to sam i ovdje baš pričao, medicina kaže da treba plakati, ne znam da li su već i dokazali, da ima toksina u suzama. Prema tome treba plakati. Jer kad god se plače, kad god se čovjeku plače, ne veštački, tek tako da plačeš, kad god vam se plače, a uvek kažem, a jadni muškarci, balkanski, ne, ovdje nas je Bog dao. Ovo je Balkan. 200-300 hiljada ljudi je otišlo, mladih, ne znam šta ćemo da radimo. Novih 200-300 hiljada hoće da odu. Balkan. A ima neku vitalnost, ima neku snagu, ima talente. Zanimljiv Balkan. Imao sam prijatelje Švajcarce kojima je toliko dosadno bilo u Švajcarskoj, kad sam bio mladi ja i oni, da su dolazili ovdje, još u ono doba, jel, Jugoslavije stare, jer im se činilo da je tu neki, da je tu život, a ne u Švajcarskoj. Bude dosadno u Švajcarskoj. Ne, Balkan je mučan jako, u mnogo čemu. Tako da moramo znati, Bog nas je tu dao, pa to je tako, ili slučaj, ili Božja promisao, ne vidim drugo. Kako je ono, tamo gdje mi je dobro, otadžbina je umjesto, tamo gdje je otadžbina, tamo mi je dobro. To sam skoro pisao, Zorice, možemo jedan put i za vaš časopis, nisam nigdje objavio. To su znali još stari Rimljani, ali znali su samo ovaj prvi deo.
tamo gde mi je dobro, tamo je otadžbina, pazite, to je ceo 20. vek, malte ne u Evropi, Americi, u celom svetu, ode iz svoje zemlje, a to koliko siromašnih ima, mnogo siromašnih od Srbije, ode i tamo gde se nastanio. Ali to nije tek tako prosto. Ako odeš pre, sad na pamet kažem, pre 15. godine svoga života, može, čak i prirodno nekako da se uđe u onaj drugi atmosferu, drugu, druga vera, drugi narod, može. Posle 15., 20., 25. godine sve teže, može, ali sve teže, ostane nešto. E sad, što kod Slovena ostaje neka nostalgija Rusa, naročito Rusa, Makedonaca, Srba, najmanje Slovenaca, to je bilo istraživanje neko, još u vreme stare Jugoslavije, Slovenci najmanje kad odu negde, ne osjećaju se loše, Hrvata, pa onda tako lagano, Srba, pa Bosanaca, pa Makedonaca, osjećaju mnogo jače takozvanu nostalgiju. Sve zavisi kad odemo. William James, slušajte, od srca vam preporučujem njegovu knjigu. Veliki filozof, psiholog, on 1902. godine objavio knjigu Varijeteti religioznog iskustva. A Zagreb je 1990. godine tu knjigu preveo pod naslovom Raznolikosti religioznog iskustva. Naprijed. Tako se zvala ta hrvatska izdavačka kuća u Zagrebu. Jako dobra knjiga. Jer James bio tako umereno religiozan, ništa naročito, istraživač, filozof, razlikuje institucionalnu religioznost i ličnu religioznost. Vidite koliko ću vas gnjaviti, ali vi ste pažljivi. Samo o ovome koliko treba da se priča sad. Pa dobro, zašto bi imali nešto protiv institucionalne? A što bi institucionalna religioznost imala nešto protiv lične religioznosti? A kako ćemo to sjediniti? Pa nemaju svi lični doživljaj, naravno da nemaju. A i taj lični doživljaj može biti, sad već vam govorim kao psihijatar, ali sa iskustvom, ima mnogo abnormalnog, pa i patološkog. Jer mi razlikujemo, ko što znate, u psihijatriji normalno, abnormalno i patološko. Abnormalno nije patološko, patološko jeste abnormalno. Neobični doživljaj ima i dan danas i ranije bilo. Ja sam se trudio da budem koliko mogu maksimalno tolerantan i da pokušam da razumem neke. Neki su mi delovali autentičnije to što su doživjeli, a svašta su pričali. A i sad toga uvek ima, ne samo iz prošlosti. Neverovatne stvari ljudi pričaju. Nešto je bilo sigurno patološko, jer nije samo taj doživljaj takav, nego druge stvari, sad to je psihijatrija. Ne možeš samo na osnovu jednog jedinog, jedne priče jedine, zaključiti da je taj čovjek lud. Pa halucinacije, to sam od moga profesora u Berlinu, kad sam i tamo bio nekoliko meseci, Ciolko se preziva malo čudno, nema cijepa je bio, kaže i pisao, postoje zdravi ljudi sa halucinacijama. To neće sad, ni sada neki pametan psihijatar da kaže, o, to, gde to postoji. Halucinacija je patološki fenomen. A postoje iluzije, a postoje vizije, pa hoćemo li izraelske proroke proglasiti za patologe ili za patološke ljude, vizije, šta ćemo s njima da radimo, i halucinacije kao bolestan fenomen, naravno, najčešće je bolestan fenomen. Ali onda ima drugih fenomena, drugih simptoma, to je bitno. Lud čovjek nije lud samo što nešto čuje ili vidi, a i to je pitanje šta vidi i čuje, ali dobro, najčešće kažemo mi psihijatri i samog sebe vidi i čuje, sam proizvodi. Ljudska unutrašnjost, nesvesno, fantazija je prebogata. Šta malo dete, pa do treće godine, kako dete živi? Pa živi u snovima, živi u fantaziji. Freud kaže još i fantazmi.
Dobro, to je James, za svaku preporuku, čitanje Jamesa, divne primere autentičnih ličnih religioznih doživljaja. Autentičnih ima tamo, tako da ličnu religioznost treba ceniti, ali primati sa izvesnom rezervom. Crkva je i vrlo rezervisana prema ličnim doživljajima, kao što i prema mistici bila sumnjičava. Kroz 2000 godina mistici, a bilo velikih mističara, pa je bilo i onda ludih, naravno, ali bilo pravih mističara, pa čekajte, nekoliko svetaca iz prvih vekova, razume se, pa onda kasnije sveti Francisko Asiški, nesumnjivo da je bio mističar i nesumnjivo da je bio svetitelj, još i pesnik, pa onda već naši sveti Serafim Sarovski, nezaboravni Serafim Sarovski. Hristos Vaskrese, radosti moja, tako je svakog pozdravljao. Da, u vezi hora ovog, sad koji je bio, nema ih više, Kašte Marije, jako lepo su pevali. Moj prijatelj, nije više živ, Wolfgang Kretschmer. Jedno poznato ime evropsko, našto u nemačkoj psihijatrije, njegov otac Ernst Kretschmer, još poznatiji, i njega sam i upoznao kad sam odlazio kod Wolfganga. Taj Wolfgang je prešao u pravoslavlje, kad imao 30 godina. Znate što je govorio? Jedino u pravoslavlju i u negro spiritualis ima radosti. To je lepo rečeno, to mi se dopalo. Onda video je, slušao čovek i razne druge, odlazio, pa i ja sam dok sam bio u inostranstvu bio radoznao, išao sam ja, slušao sam i drugi. I budiste i muslimane. Da, ima tu nešto. Ta negro spiritualis, evo, hvala da su opeo. Mahalia Jackson, da li sam pričao, da se ne pravim važan, slušao ja možda najveću crnkinja, baptista. Nije htela uopšte da peva sa orkestrom, kao druge, opet velike crnkinje, samo sa klavirom. Kako sam uspeo da dobijem kartu, ne znam, u Parizu, prepuno sve. Ta radost njenog pevanja, negro spiritualis, za klavirom isto jedan crnac, i ono to pevanje njeno, ništa to, mogle biti petoro ljudi, a bili ih valjda 1000. To ništa njoj nije značilo, ona je, kako je pevala, tako je doživljavala sve to. Negro spiritualis, Mahalia Jackson, ima ploča njenih, nema više sad. Dobro da neguje Marija i treba da se neguje, treba uvek iznova, ne treba zaboravljati nikako negro spiritualis. Crnci su imali, koliko su zadržali, to je drugo pitanje, tu radost, to je sasvim drugčije. Tri osnovna činjenica religije po Jamesu, još uvek smo kod Jamesa, jesu žrtvovanje, ispovest i molitva. Ste vidi Jamesa? On je protestant. Kaže, vrlo umereno religiozan, ne znam dovoljno, njegov lični život nije ni važno. Rekao bitne stvari, žrtvovanje, ali žrtvovanje, šta znači žrtvovanje? Opet velika tema. Politeističke religije su žrtvovale druge. Hristos se žrtvovao za sve ljude i traži od nas samoodricanje, a ne žrtve. Niko ne može Hristov krst nositi. A on to i ne traži. Nosite svoj krst. Ali nosite svoj krst. Svaki ima taj svoj krst. Kako ćemo ga nositi? Veliko pitanje. Eto, opet jedna velika tema. Kako nosimo svoj sopstveni krst? Kako nose narodi? Kako nose religiozni ljudi? Kako nose nereligiozni ljudi? Kako nose Srbi? Kako nose neki drugi? Kako se nosi krst? A ne može bez toga, nikako, žrtvovanje. Ne traži se više to žrtvovanje kako je nekad bilo. Pa imate čak u prvoj knjizi Samuilovoj, a pasta je to bilo 550. godine pre Hrista, zar su Bogu mile žrtve paljenice? Gle, poslušnost je bolja od žrtve. 550 godina pre Hrista. Već nagovešta i Hrista. Ne svuda. Te Mojsijeve knjige nije lako čitati, ništa vam ne kažem, neke sekte zabranjuju svojima da čitaju, jako surove.
ona četvrta, peta knjiga Mojsijeva, a Bogu mila je miris od žrtava. Bogu se prinose jaganjci i šta sve ne, miris mu je dobar, prijatan. Ali naravno ne možemo bez starog zaveta, Gospod je došao da ispuni stari zavet, ne da ga ukine, to uvek imajte na umu. Prelepe stvari u starom zavetu, imate pesmu nad pesmama, imate knjigu Jovu, psalme, za sva vremena psalme, koje nisu naravno samo Davidovi, nego ih je, ima imena još koji su pravili. To je tek u drugom, trećem veku pre Hrista oformljeno sve, možda četvrti, pre Hrista oformljeni svi psalmi. David živio 1000 godina pre Hrista. David ima nešto psalama, a mnogo više ima oni drugi posle Davida. Dakle, odricanje, to je žrtvovanje. U hrišćanstvu, a valjda i u drugim svim religijama, kako ne, pa budisti isto tako. Non-self, no-self, non-self. To naše ja, ali to naše ja moramo prvo da ga steknemo da bismo se ga mogli odreći. Pa čega ćeš se odricati, ovi jadni Srbi? Odricanje, odricanje od čega? Siromašni ljudi, ne možeš tražiti od siromašnog odricanja. Treba i od njega, ali zavisi šta odriče, šta, čega treba da se odriče. Naravno, nekih svojih loših osobina, da ne kažem grehova, naravno, to je odricanje. Nije odricanje materijalno. Bogataši nekad su preterano bogati, a neki daju bogataši, daju drugima, u redu stvar. Odricanje od onoga što imate, kaže Tolstoj, mnogo je manje značajno nego odricanje od onog što nemate. Od onog što nemate, od toga se odričite, odrecite. To je on mislio ipak na nešto što smo stekli duševno, pa od toga odricanje, nematerijalno, ništa. Odricanje. To je najteže od svega, samo ograničenje, čuveno odricanje. Da li se odričemo? Uvijek ćete reći, pa čega da se odričem? Ama nemojte materijalno nikako gledati, ništa. Tu nema nikakvog značaja da li smo bogati ili siromašni. Odrecimo se ili borimo se još bolje sa onim u nama što ne valja. A to svaki ima, a zašto je ispovest? A vidite i kod Džemsa još ispovest. Iako u protestantizmu baš i nema ispovesti. Ima razgovora, ima duhovnih razgovora. Dobro, to ja cenim isto. U pravoslavlju ima i duhovnih razgovora i ispovest, ali nije jedno isto. Nije jedno isto. Nemaju vremena nekako naši sveštenici dovoljno. Tako da to ne te ispovesti pod epitrahijeljem, to se nije dobro. Nije dovoljno. I to nešto znači. Nemoj ti to reći, aha, pa eto, Jerotić kaže šta sa to pod epitrahiljem, 3 minuta, idite, makar i 3 minuta. A nemojte reći, nemam šta da ispovedam. Pa i tih 3 minuta kažete bilo šta. On ne bilo šta, nego ono što znate dobro. Ne može biti valjda da postoji neko na zemljenoj kugli koji može da kaže, pa nemam šta da ispovedam. Pa ja sam, ne znam, onda sam pravedan, onda sam svetitelj, onda sam najčistiji čovjek na svetu, pa čekajte ljudi. Pa i Hristos je išao da se krsti kod svetog Jovana, preteče. Neki jevrijski teolozi kažu, pa možda imao i grehe neke. Kad je išao da se krsti. A kršteni su samo oni koji su imali grehe neke kod svetog Jovana, preteče. Išli su na krštenje, ti su išli koji su imali grehe, tako i počinje ceo Novi Zavet sa Svetim Jovanom, pokajte se, približilo se Carstvo Nebesko. To posle i Hristos kaže u Evanđelju. Dobro, ne postoji niko bez nečega, ali da li je moguće da to ne znamo šta bi to imalo da se kaže? Neka ništa ne kaže sveštenik, neće imati ni vremena da ništa kaže, jer tamo čeka neki red veliki. A gde je razgovor? Jedno je duhovni razgovor, drugo je ispovest ispod epitrahilja. Tako da protestanti nemaju to ispod epitrahilja, imaju duhovne razgovore, vrsta psihoterapije. E ono što sam rekao, kad je počelo da opada ispovedanje, čak i u rimokatoličkoj crkvi, kod protestanta nije bilo, pravoslavnih je bilo, ali jako zanemareno, već odavno,
rimokatolici to održavaju i opet one rešetke i katolik neki hrvatski ode u Argentinu, pa se ispoveda, opet ode tamo, ne mora da vidi kod koga se ispoveda, ali ja kao psihoterapeut kažem jednog imajte i godinama imajte jednoga, da ne dopada vam se, sad već ni monasi, ni monahinje ne hoće da menjaju, ne dopada im se taj manastir, gde je to bilo, u Svetoj Gori, čak i u Svetoj Gori počeli da menjaju manastire, to nije bilo 1000 godina ili koliko traje, 963. ili kad je on osnovan prvi manastir, Lavra u Svetoj Gori. Kad si u jednom manastiru ceo život, ostaješ u tom manastiru i taj tvoj duhovnik, iguman ili koje, kod njega se ispovedaš celog života. Nema to, hoćeš, nećeš. Poslušnost opet, jel da, što ti kaže to uradi, poslušno. Ali voliš toga, ti ga voliš, ne da ga voliš, danas to pitamo, a onda nije se pitalo. E, danas se to menja tako, žene menjaju muževe, muževi žene, menjamo ispovednike, menjamo psihoterapeute, tako je to. Realnost je takva, ne možemo ništa. Dakle, vidite, džemsa, žrtvovanje, ispovest i molitva. U četvrtak, ali ne govorim to da bi došli, u četvrtak ću govoriti u crkvi Svetog Marka, naravno toplo dole, u onome, o molitvi, u 6 sati. Sigmund Freud, pa znate da sam to mnogo puta rekao, tako ubeđen da je ateista, a celog života vodi borbu sa Bogom, ne prođe 2-3 godine da ne bude neki novi spis, da opet pokušava sebe prvo da ubedi da nema Boga, da je religija iluzija, baš nije on rekao opium za narod, jeli? Rekao valjda Lenin, nije Marks, mislim da je Lenin to rekao, ili Marks, opium za narod, religija. Pa šta je danas, koliko danas opijuma imamo na sve strane, čak i bukvalnog opijuma, jel je narkomanija, a religija opium za narod, to je jedina još mogućnost da nekako ostanemo čitavi, bar donekle, sa religijom. Stalno se borio, pred kraj života pisao Mojsi i monoteizam, poslednje delo, što su sve jako dobre studije, naravno, gde tvrdi da je Mojsi Egipćanin, to smo pričali više puta. Vidite, to ne znam, to sam, moram rabina da pitam našega, da li je to stvarno originalna Freudova ideja ili ne mogu da verujem da njegova, možda jeste njegova, imao je on ponešto. Mojsije, Mošah, Mošeh na hebrejskom, znači onaj koji iz vode izvađen. To znači ta reč. A ta legenda, eto vidite legenda, Kotarica, majka jevrejka, pustila niz Kotaricu novorođenče Mojsija, egipatska faraonska princeza, ćerka je prihvatila, Boga mi, vidite, poneke legende možda i jesu tačne. To dosta liči. I Mojsi je odgajen egipatskom dvoru, Egipćanin na neki način svoj, jel da, do trenutka kad mu se valjda Bog javio, ne znam kako je to bilo, da je baš krenuo, što je krenuo s jevrejima, ako nije imao u sebi nešto neke jevrejske krvi, i ako nije znao kad je odrastao da je ipak usvojen samo, ali Egipćanin, to kaže Freud. Pustimo Freuda, mučio se i borio se koliko je mogao dugo, bio moralni ateista, to sam mnogo puta rekao. Pa ovi koji traže uporno šta se sve dešavalo s velikim ljudima u intimnom životu, pa našli bi nešto kod Freuda, nisu pronašli ni pre braka ništa, neverovatno, a sigurno bi pronašli. A on se verio u 26. godini, a u 30. se oženio. Šta je radio do 30. godine? E pa kad je neko toliko obdaren, ne mora uvek i seks da bude prisutan. Ne mora. Ostalo je ono malo tajanstveno sa onom Minom. Mina je rođena sestra Martina, verenica njegova. Ja prevodio pisma Freuda verenici obratno sa nemačkog. Mina je bila zaljubljena u Freuda i nije se udavala nikad,
Da li je nešto bilo ili nije, to sad nije naše, to je ljubopitljivost, ja to ne volim, razlikujem ljubopitljivost i radoznalost, nikako isto, nemojte ni to, kao ono pokornost i poslušnost. Ljubopitljivi smo iz malograđanštine, a radoznali još kako, zdravo dete, rođeno sa 3 godine, još kako je radoznalo. I ostajemo celog života, kada ostanemo radoznali. E, u dobrom smislu reči, radoznao, i to ne mora biti uvek dobro. Dobro, Freuda, ostavimo Freuda, meni je on moralni ateista, eto vidite kako može neko biti ateista, ili misli da je ateista, a biti pritome religiozan, a biti pritome moralan. Alfred Adler, veliko ime, pomalo zaboravljeno, ne znam zašto, jer bitne stvari Adler govorio. Svako dete se osjeća inferiorno, slabo, čovjek je slabo biće, to hrišćani govore neprekidno, ne da bi unizili čovjeka, jer je čovjek Božije biće i bogolik, nego da bi mu samo pokazali kako ne može sam ništa da postigne bez Božije milosti. Alfred Adler nije bio religiozan, a na kraju života piše knjigu Smisao života, prevedena kod nas, Matica Srpska, baš je hvala, ona je već i davno, to je nekoliko izdanja bilo, 5-6 izdanja bilo sabranih dela Freuda. 5-6 izdanja Alfred Adler, također 4-5 knjige njegovih iz velikog opusa i Junga. To je bilo što je Matica Srpska objavljivala, ne znam više da li obnavljaju. Gledajte šta kaže Alfred Adler, koji je također bio vrlo moralan čovjek, zalago se za monogami brak, je o tome pisao, tako je, za malo je bilo čudo kod njega, time završava knjigu Smisao života. Kaže ovako, ne treba ulaziti da li je čovjek poligam ili monogam, ali treba ceniti i treba održati monogamni brak. Da? To je već u Starom zavetu, imate to, mada se nisu baš mnogo, ni Jevreji toga držali, pa proroci izraelski su bili ženjeni, brate. Koliko ja znam, bili ženjeni. Apostoli Hristovi ženjeni. Možda ne Sveti Jovan, možda ni Sveti Jovan preteča nije bio, Sveti Jovan Bogoslov, apostol Pavle, samo za njih kažu možda. Inače, bilo najnormalnije u jevrijskom društvu, tamo posla ne ženjen. Pa jevriji nisu imali nikad pravi monaški red. To su bili eseni, kumranska sekta na Mrtvom moru, to sve znate, pisano mnogo, divni Eugen Werber s kojim sam se družio, koji je srećom napustio svoju glumu, bio sasvim prosečan mali glumac, kao da je shvatio to i krenuo da uči. Jevrejni on, inače, tako je, da uči hebrejski, posle na svjetskim kongresima se pojavljivo sa referatima, prevodio Talmud i sve ostalo, Eugen Werber. I drugi su naravno pisali, znate o tome svemu, eseni. Da li je Sveti Jovan preteča bio jedno vreme kod esena, čak i Hristos? Nije. Najverovatnije, ako i bio Sveti Jovan preteča, odvojio se. Bilo je onda tih grupa raznoraznih. Ali u toj monaškoj, i to ne kažu do kraja da li su bili monasi, nego su subotom, petkom subotom odlazili kući. Pa se vraćali ponovo u manastir, pa opet nekoliko dana u manastiru, to tako ozbiljnije, uvek kažem nešto je rekla kazala, to je jedna varijanta, druga da su neki bili pravi monasi. Jevreji monasi, pa to nije bilo nikako 4000 godine ili koliko traju, nema monaha jevreja. Čak ni kabala, kabala je ezoterni judaizam, ali tu o nekim monasima nema. Alfred Adler piše u toj knjizi, Smisao života se zove knjiga, težnja za savršenošću nešto je čoveku urođeno, nešto što postoji u svakome čoveku, molim vas. Da li je tu u njemu neki koren ostao jevrejski, ali to je Hristos rekao, budite savršeni kao što je savršen, to ne znam, ne kaže Mojsije to, u judaizmu nema to, ali to je toliko tačno. Ali svaki čovjek, vidite šta kaže, svaki čovjek, težnja za savršenošću, pa sigurno postoji, pa nije to ateista Adler, pa postoji kod svakog čovjeka ta težnja.
E šta je savršenost i kako idemo? Savršenost bi trebalo da bude Bog. Šta će biti drugo? E, težnja ka Bogu, ali toliko onda prepreka, razreda, toliko mnogo šta treba da prođemo, vidite opet reinkarnacije nesretne. To oni kažu, Indija znala to, pa ne možeš u jednom životu nikako to postići. Ali zato sam uz pomoć svetih otaca pisao knjigu Približavanje Bogu, gde sveti oci kažu usavršavamo se posle smrti. Patrijarha Pavla ja pitao, eno stoji u toj mojoj knjizi, potvrdio patrijarh Pavle. Dostojevski, ali sad me je otac Ljuba Ranković, bio sam u Šapcu, držao predavanje i kaže, Jerotiću, niste vi to baš najbolje kod Dostojevskog. Kod Dostojevskog. To sam navodio često. Prva njegova žena, Maša, Marija Maša, umrla tuberkuloza i ona leži na stolu, još umrla, tuža, naravno, Dostojevski, i on kaže, svaki ide u određeni razred. Ona ide, naravno, na nebo, ta njegova Maša, prva žena koju je voleo, ide u razred. I sad ja kažem, uzeo sam Dostojevskog takođe kao primer da se ljudi dalje usavršavaju. A ne može biti, stigli smo ovde do petog razreda, na primer, i sad ideš u nebesko carstvo u peti razred. Tako Ljuba Ranković shvata to kod Dostojevskog razred. Ama nije. Ideš u dalje razrede tamo. Sad, što se meni to dopada, ali što je to rekao i sveti Grgur iz Nise, pa se vidi kod svetog Jovana Lestvičnika, pa pseudo Dionisija Areopagita, Gete to kaže isto i naša Isidora Sekulić to isto kaže. Istina kaže religiozni duhovi. E sad to je ono, ne kaže za sve ljude. Religiozni duhovi metamorfoziraju posle fizičkih tragedija. To su njene bukvalno reči. Jer su sačuvali, jer je čovek taj religiozni sačuvao Boga u svome liku. Religiozni duhovi, pa čekajte, ne, šta ćemo s drugim ljudima, pa to me uvek mučilo, još kad sam mlad bio. Pa čekaj, brate, jeste sad neko, eto, religiozan, pa divno što jeste, šta ćemo sa milionima ljudi koji nisu religiozni i ne stignu jadni? A gde su siromašne zemlje, a gde se otac muči ceo dan da troje dece ishrani? Pa on niti je religiozan, niti nije religiozan. A vi znate da ja razlikujem pobožnog od religioznog. I ono kod Džemsa, institucionalna, on kaže religioznost, ja kažem pobožnost. Institucionalna pobožnost i lična religioznost. Lična pod znakom pitanja. Dakle, ne isto, nije isto. Nemam ništa protiv pobožnih, naravno stvar. Pobožan, što da ne, može biti i, valjda i moralan, da li je moralan? A religiozan bi mora biti moralan. A da li je religiozan čovjek moralan, veliko pitanje, jer je čovjek takav kakav je nesretan. Nosi u sebi dualizam. A još jedan put Adler, najbolja predstava koja je do sada stečena o idealnom uzdizanju čovečanstva je pojam Boga. Piše B malo, ali nema sumnje da pojam Boga uključuje u sebe kao cilj ono kretanje ka savršenstvu i da on kao konkretan cilj savršenstva najbolje odgovara takvoj težnji čoveka da dosegne savršenstvo, dakle pojam Boga. Naravno da svako sebi svoga Boga drugčije zamišlja. E, eto vam opet, moram da se obuzdam. Kako je to tema? A je tako? A je tako? Jeste. Da vam napravim anketu sad odmah među vama. Tajna anketa, naravno, cedulja, kako zamišljate Boga? Pa ako bi bilo tri ili četiri iste cedulje, a šta sad to da radimo? To opet tolerancija, beskrajna tolerancija. Svaki drugčije zamišlja Boga. A ne možemo ni da ga zamišljamo, pošto je nezamisljiv.
To bi bio još i najbolji odgovor, pošto znamo da je Bog, a to je odavno, to nije novo, naravno, to su znali i prvi hrišćanski svetitelji, da je Bog nepojmljiv. A doživeti Boga, svaki hoće tako nešto, pa to je opet ona lična religioznost i opet pitanje kako si ga doživeo. Jer to bilo zdravo, nešto u tebi nije zdravo, gde se to javio Duh Sveti, a jer Duh duva gde hoće, je opet to isto, ovo što je Adler kaže, svaki zamišlja Boga na svoj način, a jer Duh duva gde hoće, ali to ne možemo relativizovati preterano, ali prelepo, a to je davno rečeno. A Duh duva gde hoće. Pa, dune na budističko kaluđara koji celog života vegetarijanac i koji se nije ni ženio i koji ceni život kao takav. Sažaljenje veliko. Što ne bi sleteo Duh Sveti na nekog budisto, baš budizam, meni je taj budizam uvijek zanimljiv bio, zbog dubine filozofa Bude. Ne drugo, inače čudna religija. Da li sme da se zove ateistička religija? Vrlo čudan budizam, ali vrlo duboko. Čito je, a budine govore. Junga, nećemo se dugo zadržavati, svi znate šta je Jung značio za razvoj psihologije u 20. veku, psihoterapije. Religiozni protestant. Nije mu se dopadao protestantizam. Rimokatolicizam mu imponovao nekako. Pravoslavlje pojma nije imao, to je da nije stigao. Šta sve nije radio, šta sve nije proučavao, džainizam i budizam i hinduizam i bio u Indiji, sve je to bilo jako dobro sa njime, ali onda ipak kad si iz Indije vratio, rekao ja sam hrišćanin i 2000 godina ljudi rođeni u hrišćanstvu su hrišćani, znali to ili ne. Tako da me uvek zanimalo takozvani hrišćani ili hrišćani, dobro, evropljani koji su prešli u budizam, hinduizam, jako zanimljivo. Ima svako jakih preokreta lažnih i to nikad ne treba, Bog zna koliko. Voli naša Vesna Krmputić, vi znate da ja volim da je navodim, veliki pesnik, veliki intelektualac, udata, decu je mala, hinduista. Ono, s njom, razgovarali smo mnogo puta. Ona je stvarno postala hinduista. Ona je rođena, ko što znate, u Dubrovniku, ona je katolikinja, po poreklom, jel da, Hrvatica, katolikinja, nije je prijalo još u pubertetu kad je bila, e onda je izjednačila rimokatolicizam hrišćanstvo i te nevolje još na sve, ne znam šta imamo u pravoslavlju. Izjednačila tako, ako je to hrišćanstvo što je rimokatolicizam, neću da budem katolikinja. Ali onda je se sve nekako dešavalo divno. Uda se za Srbina, lepo Hercegovca, družili smo se jedno vreme, i on dobije tamo, da li je bio konzul u Indiji ili ambasador, zaboravio sam, i ostane nekoliko godina u Indiji. Ali to tako, niti ona znala da će muž ići u Indiju, i to se nekako desilo. Tamo proučila sve moguće, i sanskrit, i šta sve ne, prevodila. Sjajan intelektualac, pesnik, odličan pesnik, hinduista, tačka. Nećemo ni Saji Babu, upustimo sve to. Hinduista je ona. Ona je vrlo poštena, bila i na Agape, kad je dva put pita Gajšek nešto o budizmu, kaže, ne znam ja budizam. Hinduista. Tako da, eto, ima primjera i autentičnih retko koji su prešli iz hrišćanstva u neku drugu religiju. Ovi muslimani, bivši hrišćani u Francuskoj, koji su postali muslimani, jako su mi sumnjivi. To nešto mnogo ne verujem. Ali dobro, islam, velika religija, govora nema, nećemo podcenjivati ništa. Ovaj časopis se zove Religija i tolerancija. Islam, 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 vrlo ozbiljna tema. Evo, završavam sa Fromom, da ima, Maslova ćemo samo kratko. Vidite, Abraham Maslov je veliki, naravno, američki psihijatar jevrejskog porekla. On govori o samoaktualizaciji. Meni se ta reč kao hrišćaninu ne dopada. Samoaktualizacija. Ne možeš se sam. Niko se ne spasava sam. Sveti Maksim Ispovednik kaže čovjek je rođen radi drugoga. Adler govori o zajednici, neprekidno govori o zajednici. To je došlo iz jevrejskog, naravno, naroda kod Adlera.
Zajednica, pravoslavni govore o sabornosti. Pravoslav je sabornost, koliko se poštuje, koliko je to ušlo, to je druga priča. Naši dragi Rusi sabornost pretvorili u kolektivnu anonimnost, bolševičku. Šta je čovjek, a mora biti čovjek, i to Njegoš kaže. Šta je čovjek, a mora biti čovjek. Šta se sve dešava i sa narodima. Rusi, carski Rusi, ko nije bio kršten. Postali stvarno bolševici. A ne samo strah. A iskreno to sve. A neću ja podcenjivati to. A neću osuđivati, to mi još manje pada na pamet. Slovenija hoće pravdu. Rusima treba pravda, Nikolaj Berđajev. Ne mogu da ga ne pomenjem, koji je bio jedno vreme i marksista, neka. Bar je video šta je marksizam, čito čovjek Marksa. Ne može biti Marksa da li je čito Marksa. Šta ste se ovdje tek dešavalo? Kritikovanje marksizma ili obožavanje Marksa, pojma nema. Niko je Marks, nisu pročitali ni jedno, jedini spis njegov. Dakle, pustimo, da, nešto je lepo Maslov rekao. Kada bi se postigla relativna socijalna jednakost u svetu, tek bi onda došla do izražaja biološka nejednakost. Jer se deca rađaju različita, da bome. Čak i blizanci, jednojajčani, dobro to da, ali dvojajčani blizanci, ne. Nove istraživanja prenatalne psihologije kaže da se mnogo više stvaraju blizanci u majčinoj utrobi i da jedan ubija drugoga. Aha. Jači onaj, blizanci, jedan onaj koji prvi izađe, taj je vitalniji malo. Jednojajčani blizanci, navodno, to vam sve pričam iz tog časopisa, miluju se u utrobi majčinoj, miluju se bukvalno. Dvoje jajčani, valjda ne svi, ali ima jedan jači uvek, jel da? Aha, evolucija, selekcija, uvek ima neko jači. E pa i ta dva blizanca, jedan je jači. Pa gurka onoga drugoga malo, pa ga izgura daleko od srca majčinog. Ako je majka volela, sve prenatalna psihologija, nije bajka, to pratili, čak i snimali. E, ako majka voli dete, a da ga zavolela odmah, da ga želela, naravno treba i otac da želi, dete u utrobi blizu srca majčinog, tako se postavi samo dete. Ako majka ne voli to dete koje je začela, u ugao neki se nađe, snimali. I Erich Fromm, veliki Erich Fromm, evo, također nije bio religiozan, jevrejin, pred kraj života je stari počeo da se bavi judaizmom, nešto malo i hrišćanstvom. Verovanje u živog Boga, kaže Fromm, koji je sišao na zemlju, razumem kao korak na putu koji vodi ka humanističkoj religiji. E pa sad, eto mi to. Humanisti koji su bez Boga ili misle da su bez Boga, humanistička religija, humanistička psihologija, pojam humanizma, nećemo govoriti ništa loše o humanizmu, naravno, valjda bi religiozan čovjek trebalo da bude i human, ali kad nema, kad je počelo da nestaje polako religioznost iz Evrope, to je dosta davno počelo, 16. i 17. vek već, pa polako sve više i više, onda je došao nared humanizam, prosvećenost, nemam ništa ni protiv prosvećenosti. Evo, 200 godina do Siteja Obradovića s mojim pravoslavcima još uvek vodim rasprave. Šta vam do Siteja Obradović smeta? Obišao ceo svet, gde sve nije bio, naravno da Jerotić nije mason, inače ne bi to pričao. Čak mi jedan politikolog kaže da Dositej nije bio mason, našao je neki članak protiv masona od Dositeja Obradovića, treba da mi donese. Dobro, Dositej Obradović, došao su ono malo ušteđevine Karađorđu i prvi ustanak, sve znate, to su bili bliski odnosi, prijateljski, Karađorđe i Dositeja. Prosvećenost. Šta je prosvećenost? To je ono, ostao religiozan, naravno, ne samo religiozan, nego pravoslavno religiozan. Ostao do Siteja Obradovića. Dobro, nećemo o njemu, 200 godine sada, bit će proslave, idite.
kad bude bilo na nekoliko mesta biće proslava Svitaja Obradovića, da čujemo ono što možda nismo znali o njemu, prosvećenost. Pa to je bilo najgore vreme monaško, ono, kad je on u Hopo, on čovek je teo da bude monah, brate, i otišao u Hopovo. To je najgore vreme bilo srpskog monaškog života, kad je čak i taj iguman bio zadovoljan kad je izašao iz manastira Dositej i Obradović. I sve posle toga, znate šta je bilo. Evo još jedan put da vam zahvalim na strpljenju. Nadam se da će Bog dati da ovaj časopis dalje izlazi. Bogat je, raznovrstan je, religija i tolerancija. Uzgred rečeno, Zorice, ne znam više ko je rekao, ali ću znati, kaže, ako religija bude preterano tolerantna, postaće neozbiljna. Nećemo dalje, to je nova tema. Dokle tolerancija? Šta je tolerancija? Velika tema. Naravno da treba da budemo. A zato mi govorimo o razredima, ne mislići da sam ja u nekom visokom razredu. I to vam iskreno kažem. Koji su visoki razredi, kad kaže budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Ne, ali tolerancija, velika tema. Dokle trpeljivost, koja trpeljivost, narodna trpeljivost, pojedinačna trpeljivost, muže, žena mužu, to je najvažnije od svega, da budu trpeljivi, a trpeljivi ako se vole. A onda ne treba ni postavljati pitanje trpeljivosti ako se vole, onda se i poštuju. Čovjek može nekoga da poštuje, a da ga ne voli. Ali ne može nekoga da voli, a da ga ne poštuje. Hvala. Hvala svima što ste bili. Ako neko želi da uzme časopis, a ako ste mlađi i pratite internet, sve možete naći na sajtu CEIR-a. Časopis ima svoje internet izdanje. Sutra je u velikoj sali Kolarčeva, mnogi znaju, hrišćanstvo i antisemitizam. Govori rabin Isak, naš profesor Dragan Milin i neki Jerotić Vladeta. Doći ćemo.